I pozdrav ljudi, dobrodošli u novu epizodu. Danas ljudi moji, danas ćemo da igramo Passepartout. Druga epizoda, tako da ljudi moji idemo da crtamo i idemo, možda da sad u ovoj epizodi da odemo u neko bolje mjesto da se malo upgradeujemo, da malo više zarađujemo i da postanemo malo bolji umjetnik. Act 1. Tako da, ajde da vidimo šta ćemo nacrtati. Ovako, sad svi, znači svi na početku, pišite šta da crtam dole u komentare, ostavite like, ajmo nekih 10-15 hiljada lajkova na ovu epizodu, izlazi treća epizoda, tako da brzo nabijte lajkove i pretplatite se na kanal ukoliko ste novi za još ovakvih videa. A mi ajde da krenemo, znači krenulo je, znači kako, da imamo samo koliko imamo para. Pare, 267, tako da super, ali moramo brzo da crtamo, znači još nema mušterija, ajmo nacrtati, neko je od nas pisao da nacrtam logo svoje, tako da kako ono ide moje logo, ja mislim da je ovako sve i unutra bijelo, moje kao šta ja znam, unutra je kao IFX, ovako na ovaj fazon ide, dobro, odlično, i ovo je malo preveliko možda za IFX, ajde sad ćemo pokušati ovako F. Ok, imamo drugu liniju za F, i znači, ovo je preveliko stvarno, ali nema veze, hajde, evo, F i X, kako ono ide X, ja mislim da ide kao ovako nekako, i ovako. Dobro, to je, znači, logo, hajde, ovo smo na brzinu nacrtali, ali nema veze, stavit ćemo evo ovdje, znači IFX, naziv, a logično Imperator FX. Evo ga, to je to, idemo staviti tu i sad dolaze mušterije, evo ga, prva mušterija, kako se, Benjamin, da, Benjamin, ajde imamo da li će nešto Benjamin ponuditi. Rekli ste mi da ukoliko u nazivu bude tako engleski neki naziv, engleski title, dobijamo više para, tako da to je cool. Evo ovaj, kaže da je originalno, pa logično moj logo i nudi 35, zašto nemam ono da... Hajde, nema veze, sad ćemo malo sačekat, neka... Možda bude boljih ponuda. Šta bi sad mogli da nacrtam, možda Eiffelov toranj, pošto ovdje vidimo Eiffelov toranj. Ajde da pokušamo to, znači ovo će biti malo teško, ali ajde, znači plavo nebo, nek bude lijepo vrijeme, dobro, znači nebo je plavo, zelena trava, okej, i Eiffelov toranj, ne znam kako ćemo sad, s čim kad, možda ovo, It's a chill, mrš, majmun jedan ovaj Steve, pojma nema. Ajde, znači sad, ovako nekako. Loše skroz, ali nema veze, ništa neću da ponavljam, super je ovo. Evo ovako, odlično. A ovo će možda biti lijepo, šta ja znam, malo je Eiffelov toranj, nije baš nešto. Ali, sunce kako je, nema veze, ne bude baš okruglo, super je ovo. Tu nam je kao neka rijeka. I šta ja znam, šta bi još možda ovako kao male tu, šta ja znam, od rijeke ono, ovako nešto. Super je ovo, odlično. I šta još možda 35 ovaj opet nudi. Može, ajde, nema veze, pošto nismo do sad ništa zaradili, ovo je super. Ma dobro, i ovo nećemo više ništa, idemo staviti naziv. Kako se tačno zove, ja mislim da je ovako nekako. Nisam siguran, ali ja mislim da je tako. Vidi ovo, 52 nudi. Cool, ali sačekat ćemo još. Hajde pokušat ćemo sad nacrtati logo Robloxa, čisto da imamo da li će nam uspjeti, znači sve crno. $112 nudi. Može, odmah, svaka čast, hvala puno. Pišite mi dole u komentare da li ovo liči malo na Robloxov logo. Ajde da vidimo, znači stavit ćemo tu, ja mislim da je do ovog, zašto ne možemo da se kao, kako se ono zove, ja mislim da ovo moramo uključiti, nisam siguran, ali sad ćemo vidjeti. Ajde, ovdje ćemo staviti Roblox i... Ja sam uključio, valjda ja sam, nemam pojma, znači eto, Robloxov logo, ajmo dalje. Sad crtamo dugu, čisto da imamo kako će nam duga ispasti, da... Man, it's just too basic, pa šta će Robloxov logo, dobar je on, ali vi pojma nemate. Nisam baš siguran kojim redoslijedom idu dugine boje, ali se nadam da ide nekako ovako. Vidi! Opet Benjamin, $89 za Roblox, možeš Benjamine, što da ne, hvala puno. Ok, to je naša duga, ne liči ni na šta, ali šta ćeš, zelena se jedva vidi. Oh my god, ali hajde dobro, evo, Rainbow smo nacrtali. Nećemo napisati duga, napisat ćemo Rainbow, kao što se piše i na engleski, može li se ovo kako aktivirati, mislim da ne može, ali ajde, veze. Ajmo dalje, imam ideju šta ćemo nacrtati. Pa vidi, Benjamin kaže da evo, da je ovo ne valja, pa daj Benjamine, nisi fair, stvarno. Ajoj. Možete li pogoditi šta crtam? Ako ste pogodili, pišite dole u komentar. Ako pogodite, crce na komentar, da. Opet ovaj $40 nudi.
Ajde može. Ne znam koliko ovo liči na lubenicu, ali svi koji ste pisali da je ovo lubenica, pogodili ste, svaka vam čast. Gore mi je malo ostalo nešto što ne treba biti, tako da eto, to je to. Nisam siguran da li je ovo nešto dobro, ali hajde, da li mogu još nešto da dodam, a? Šta mislite? Mislim da bi to bilo to. Znači ovo nek bude lubenica. Na engleski lubenica mislim da je ovako nešto. Nisam siguran, ali da li je dva, ne znam, hajde nek bude tako, nek piše, tako dajmo dalje mi sa crtanjem. Vidi ti Stiva, čovječe nudi $110, ne mogu da vjerujem za ovu. Može odmah, znači evo ti nosi, jedva si mi ti ponudio čoveče, tako da super. Pasport, craftsmanship, nešto smo, ne znam nija šta je ovo, ali super, šta god da je. Ovo nam je ovdje neko more, šta ja znam, plaža, palma, tako da. Da li ovo, da li je dobro, pojma nemam, ali. Dobro, ajde sad ćemo ovdje nacrtati još kao neke galebove, čisto da popunimo stvar, znači ovdje znači kao neki galeb, i galeba, još jedan galeb, još jedan galeb. Oh my god, ovo se ne zna da li je 2D ili 3D, pojma nemam, tako da evo, kako da stavim naziv, Palm on the Beach, tako da eto, da imamo sad koliko će ljudi poniti, ne izgleda loše ovako iz daljine, super je, sviđa mi se. Do sad nismo nacrtali ni jedno drvo, tako da bi ljudi moji mogli da nacrtamo neko zanimljivo drvo. Sad, da, drvo, da ima sad kako, na koji način, na koji zanimljiv način bi mogli mi drvo da nacrtamo. $224, čovječe, pa ti normalan? Sačekat ćemo, vjerovatno će neko više poniti, tako da, nećemo još, polako sam. Ovaj Benjamin se baš ubezoobrazio, čovječ, nijedan rad mi, mislim, kupio je neke radove, ali ove najbolje mi ne kupuje, ne znam zašto. Ej, majmune jedan, kupit ćeš ti, ništa se ja ne brinem. $226. Mi vrijedi, pošto trošimo pare, čovječe, moramo prodati definitivno. Prodali smo palmu za $226, super, daj nam nešto ovdje kad se desi neka vijest, to nacrtam i dobijem dosta para, tu sam čuo. Ne znam kako vam se sviđa ovo drvo, nekako je, šta znam, jesenski, ili u zimi, samo to nije napadao snijeg, tako, znači, ovo je neko drvo koje je opalo lišće i vidi se kako je iza tamo sivo nebo, tako da, sviđa mi se ovo drvo, stavit ćemo ga tu, pogotovo ovako iz daleka, prelijepo izgleda, stavit ćemo naziv, a tree, tako da, može, što da ne, jedva čekam da im koliko će nuditi pare za ovo drvo, para za ovo drvo, tako da, hajde da vidimo. Ja sad crtat neke ludorija, šta za neke gluposti s krugovima, šta imam pojma deko. $364. Oh my god, ovo je predobro. Polako samo, polako. Ja imam ideju. Hajde ovako nešto jednostavno. Nacrtamo fudbalski teren. Znači, bukvalno sve da bude fudbalski teren. Odlično, evo ovdje nek bude ona linija. Stani. Out linija, tako da super. I ovdje će biti lopta. Ali da ova linija bude malo vidi Benjamina je se ubezobrazio čovječe, nije normalan. Da ova linija bude malo zanimljivija, neko ne bude ovakva. $368 Steve nudi, tako da bravo Steve, odličan Steve, meni svaka čast. Sad malo da uljepšam ovu liniju. Super, sviđam se kao malo, znate kako trčimo, može $368, super. Kako trčimo po ovoj liniji, pa znate već nestaje polako. Someone has taken notice of Passepartout's activities. Šta je ovo čovječe? Stan. Jel ovo nešto možemo da vidimo? Možemo li ovdje nešto kliknuti? Ne možemo ništa. Ništa, nastaviti crtati. A bit će ovo neka klasična lopta, crno-bijela, šta ja znam. Evo, ovo će biti malo teško unutra nacrtati one crne kockice, neke kvadratiće. Pojma nemam, ali hajde da probamo. Ne znam na šta liči ova lopta. Ne valja ništa. Tako da, ajde super, sad ćemo ju nacrtati samo još sjenu neku. Vidi koliko sad imamo, $767, ovo je predobro ljudi moji, znači baš napredujemo i ovo mora biti malo bolja lopta. Mislim, ne može biti, ali hajde, to je to. To je ta sjena. Dobro, hajde, nije loše. I mislim da ne treba više. Može, znači ovo ovako malo, da malo uljepšamo, što da ne, što više boja nekako, to je bolje iskuplja slika, tako da super, ovako. Mislim da je to što se tiče lopte, dosta, ajmo je staviti nek se proda. Ne izgleda loše, ne izgleda stvarno loše, ima ta neka out linija, tako da ovo će biti naziv fudbal. To je to, super, znači fudbal, još da to prodamo i to bi bilo to za ovu epizodu i uskoro sigurno prelazimo da $424.
Oh my god, George, da li da njemu Ajde, sačekat ćemo još jednu mušteriju, čisto da je $424, baš puno. Ali, ako on nudi toliko, možda će još neko nuditi. Ova neće još ni da pogleda, nemaš ti pojma ti nemaš. Vraća se, dajmo, hoće li pogledati? $184. Idi mrš tamo, ne znaš ti, nemaš pojma. De vrati se ti, George, ti ćeš ponuditi. Ovaj Steve kad bi ponudio nekih $500, to bi bilo nevjerovatno. Hajde Steve, molim te, ti znaš. Ili ovo George bio? Pojma nemam. Ajde sačekat ćemo Steva. Evo Steva, hajde Steve. Ne tamo. New line of fashionable shoes for dogs released. Shoes for dogs. $427. Cool. I hajde da testiramo nešto. Samo sekund. To je to i nazvat ćemo Shoes for Dogs. Tako da, hajde da vidimo da li će se ovo prodati. Ako se ovo bude skupo prodalo, onda ove vijesti stvarno definitivno vrijede. $62. Not should you roll. Ide mrš tamo. Neću te, ako ti nudi $62, onda će Steve ponuditi neki 200 sigurno. Imamo 1194 keša. Odlično. Hoće ova pogledati. $62. Pa ne znaš ti pojma, nemaš, daj mi neko ko zna ponuditi. Doesn't seem very well made to me. Joj, Steve. Ne zna Steve, daj ti meni George-a. Evo George, evo i para. Hajde da vidimo George. Pa nemoj da preskaš. Sad ga valja čeka da se vrati. Vidi kako se gega ko starac. Pa dobro i je starac. Pa gdje ćeš tamo majmun jedan? Vidi. Tako, tu dođi. Hajde sad. Pogledaj. Ne sviđa mu se. Pa ti nisi normalno, pa sve se dosad sviđa, ali to se ne sviđa. Daj ti meni Benjamina. Benjamin će ovo skupo platiti. Evo Benjamina, evo. Znači nije mi puno kupio, možda 2-3 slike u ovoj epizodi. Sad mora da kupi ovu posljednju sliku i mora da da sve pare što ima. Sve znači, ove bagete. Nisi trebao njih kupovat, trebao se ostaviti pare da mi daš za slike. Ajde sad, daj mi ponudi nešto. Jesi ti normalan čovjek? Ali nam sad reći jesi ti normalan. Oj, neće niko da kupi, hoće samo ona glupača. Hajde bar ti daj $60. Hajde daj svega, 60. Florida man feeds alligator with Matisse painting. Neki, nemam pojma, neću da gledam ove news. Hajde, može $62, hvala puno. Znači, čekao sam bez veze. Mislio sam da ću prodati više, ali ajde, ne veze. Pa super, odlično, znači imamo para dosta, tako da to je cool. I to je to, ljudi, moji što se tiče ove epizode. U sljedećoj epizodi ćemo mnogo bolje biti, bolji, pišite u komentar slike neke koje da moramo naslikati. I to je to, ljudi moji. Ja se nadam da ste uživali, ako ste slobodno, ostavite like, share, subscribe i mi se vidimo u sljedećoj epizodi. A do tada lijep pozdrav i čao!